Ej, stiglo. Ajmo, gdje ste ljudi, kako je, kakva je situacija, šta ima, ima li belaja, frtutmi, kako? Ti si maco, jesi dobra? Uvijek sam dobra. Pa vas vi popala jedno, pa nije vam baš posao. Ova nije, ti nisi kužio čemu je tu. Ja dviće. Prvo ćemo u naše, pa ćemo gledaj u vas. Gledaj ovo, a? Evo. Oho, oho. Ima evo da bude show program. Evo Ivane. A vas vi quattro formaggi ko fula. Nije vam baš nešto let. Jel možeš ti sad ovaj staviti? Mogu ja ga ništa s tim skirajmo. Dobar tek, ljudi. Dobar vam tek. Ah. Ukrenio prema meni. Evo ovako, čao, čao. Ja sam mislila onako fino, znaš. Šalim se. Pa kako ste ovako, da mi reci. Dobro. Odmah ovdje papira od tim da mi priruči. Kako što, bok, jadam s time, aj to, aj kečap. A dobro, možda si ti pametnija, možda to koji bolji s time. Ne volim na taj paradajsus. Ne voliš? A. Volim ja kečapa u ponivu. A je, dobra ljudi, vidi ovo, slavonska rusa. Pošto je pizza? Pizza. Aj baš da vidim. E, mogu ti reći ovaj, dobra. Slavonska 52, a quattro formaggi 51. A, 50 kuna naš pizza. I kutiju računaju 3 kune. Onda je 40 i nešto. Ali ne računaju dostavu, dostavu ništa, zato naplate kutiju. Dok ovi drugi opet naplate dostavu i tako da je to isto. Al... E, dobra je ova. Stavi ovdje možda, a? Skoš flašu. Hajde. Alfi, stavi ovdje malo. Oće kofa farone, ja neću. Tu splaši tak malo prema nama dvojima. I daj vam, oće ja. Ne ovako. Ajde, još jedna. Bome Miro, ti još imat večeras problema. Nije ljuta pa farone. Ma? Možda je malo. Nije da nije, nego je. Je, a? Je, znam da je. Ljudi. Ljudi, dobiješ i paradajz sose. Je. Ajde, malo ćemo. Malo ćemo da bude malo saft. Ćemo makati. Čem tu kamerću samo? Malo da bude saft. Sovo ne uvatio da neće ništa biti. Aha, evo, evo. To je radna kamera. Čekaj, ne možeš tako prijavi ruku, Alberto. Evo ti papir, tako treba. Smo tam. Evo ti treba papir. Pitšen. Ma ovako, oho, vidim šta je baba napravio. Vidi ovo, čače, dragi, šta ste mesto na tu pitu. Alberto, to sve ide svakako u stomak. Nemoj mi pričati. Nemoj mi reći da moja nije isječena, evo. Je, je, je bogati, pogledaj, nemoj. Evo. Gdje? Je, isječena je. Moraš kidat. Pardon. Evo, i moja isječena, sam se ne vidi, vidiš, pogledaj, svugdje, sve su one isječene. Je, je. Evo, ovdje je reći. To ti je slan. Jevem ga ja, ako je ovo isječeno, pa eti ja sam Petar Pan, aj mi reci gdje je isječeno. Hajde, evo ti moja, ajde svi. A ne, ne, hoću reći, ajde reci gdje je isječeno. Evo ti, pogledaj tata da je. Samo su plitko naš, on sam prvo, evo vidiš da je. Pogledaj da je. Da je isječeno, ali to ko... Niste... Ne vidi basine. Nisi ti Miro gladan. Vidi sad ovo, vidi sad ovo, na čoj si ti strani. Je li Ivana? Znaš ti, slabo. Dobro, dobro Ivana. Hej, jeste spremile stvar za Sarajevo, sve je gotovo. Jeste. Ljudi, je ovo dobro. Odlična je pizza. Gledajte ovo. Odlično. Ima se bati. A znam je da Mira ne voli ovaj... Paradajz, ona voli ajvar više. Ne znam nikako on. Uzmaj ja, sebi Ivana što od neko. Ja ajvar u spice, volim kečap i remuladu, ali to što nema. I ti, rekao što se sviđa vama sa picije. Dok pojedemo svoj. Ja, pa, mora i tako. Mora i tako, morate i miješati. Nećemo, požurit ćemo mi svoje. Moš. Pa ćemo ga sam. Ivana, ti odavljaj. Hoće danas biš ovo, ćemo naručiti onda još 4 pice, a? Hoćete moći još? Ne možeš bagam ovo. Ovo ne meša. Ovo ne mere. Gdje Ivana što sviđa, uzmi se. Evo Ivana odabri, nemoj tam ba. Sve jedno ba, uzmi. Ivana. Možda ti ovako cijelu šajbu pribacim pice. Ovo ne možeš, ovo jednu ako pojedeš picu svaka ti čast. Ubijete. Ubijete, stvarno je. Vidite se, kad u Sarajevu budem jeo jebem te. Pa što niste naručili onda jednu popola? Ko? Kad je puno. Ja. Nije nama puno, nema je samo.
Nije to nama puno, Ivana. Mi smo jaki igrači. To je nama sama. Ja sam u Karizmi ovdje bio, onda nisam jeo meso, pa sam isto tu uzmo. Što vi jedno. Dobra im je. Hoćeš Zlato jedno? Moj, ako ste vi na dijeti, uzmite večeras pod sutra. Oda ti Bobo dadne. Uvijek ima od sutra. Nude. Ajde da ti ča, dadne, majte, vidi Zlato. Evo ti vama. Vidi, evo ti slanine. Je, ali pice su stvarno dobre, sočne. Neću više. Dobre. Ima na njoj svega. Što imama? Ovako imam još svoje, pa ću vidjeti. Moš. One ste, Albert, ne najbolje uradile. One će popola pa će poješ čital. Jel kužiš? Neće. Neka jedu. One će popola, a vamo još će pola sam od nas. I... Papa i sve, ako morate. Ajme još naručet. Puno bilo, ne moram. Ublim se. Ne bi sutra mogli ići za Sarajevo. Ma kaki. Šta je puno, puno. Joni sutra će vop. Pa gdje su dobra. Pa gdje su lepne u kajmak? Ujutru, prvo što u Sarajevo. A gdje je baklava? Vidite ćete mene, ja ljudi. A gdje je kormašica? U sedam ujutru. U nas će biti kulčka. U sedam ujutru, Albert Roka, pite. Kaže, šta si jeo? E, dobro si rekao. Kako on ono nabroju? Ono ima što nije. Rize, brize, šatobrione, sve živo i u nas će tako biti u Sarajevo. Ja da odemo doktoru. Kad se vrao smo Njemačku, Bog mora što ću iz doktora, već preopteretio se. Tražite odmah bolovanje 7 dana. Čim se vrao smo Njemačku? Rec doktore, ja sam pritera, kad te bude pitao šta si u doktora jeo sam, odpite će vapa. Kako se to kod vas kaže ono? Miješano meso, baklave, tulumbe, hormašce. Sve živo. Eću, doktore, nema to imena šta sam sve. Nemoguće, doktore, opisa šta sam jeo. On će reći, a što nisu pune malo ime? A. Miče, može ovo? Tako. Ne, nemoj mi stavljati dok ne pojedem. Kad pojedemo. Nijete više minuta. Kako ide? Ja otvolim u spicu, jeste majoneze ili remulade, to čudna stvar. E. Pa za te ne padne. Pašće. Ne, nije sluđe bol. Pašće ti. Ljudi, ja sam ko beba, ja dok se ne idem odmah mogu spati. Nama je vrijeme za ić. Nama je vrijeme ić spavat. Gdje ću zaspati, Ivana, draga, spavu pospodnevom? Pa reko vrijeme je. Evo ti ovo. Još sredi. Mi smo sad trebali rezervisati hotel u 7 ujutro i krenuti u ponoć. Nemaš takvog hotela. Jer lazi si ti, eto, ovdje, ovo je najprije što sam u koliko vidio. Krenut, Mira? Ponoć. Ali šti vost? To je luda kuća u to da krenut. Tate uspava, kaki, ne padam na pamet. Pogotovo cesta koju ne vozimo često, znači. Nisi autoput cijeli. Jeste vi ovo ljudi me rata. Evo. Evo, evo, Miki. Ja sam se naručkila. To treba izbjegavati noć voziti uopšte. Šta je, ne ideš više. 4 sata u noć pa voziti. Da, ja pravam tu tvoj. Može Ivana ovo još? Ne mogu. Super. Neće da te otkinem. Ovo možda je mama. Te ovo je sočna, znaš kakva je. Ali vidjet ću da li mogu, ako ne mogu ni sve pes vraćati. A nije veze, oj koliko može. Evo ti, ja neću ni uzmeti. Dobre. Što Ivana, neš ovog par veze? Meta. Božno, prosti, Miro, i ti. Usraćeš se. Usraćeš se, Miro, dragi, šta to radiš? Samo... Kad uđeš u bolnicu, sam rekao mi će te pratniće čist gdje si tu napravio. Sam nemoj u autu. Biće Mira, neće doći. Neće ni izdavati na autoput, reće... Imao tehnički problem. Reće... Stani! Poni za svaki slučaj toalet papira. Vićeš šta je Mira kupla vlažne maramice. Dobro si kupla. A je skupla?
Ne diraj kameru, ja ću ovako provući. Pazi. Samo pucaj. Ali ne mogu ja ovako špek volki jest na pici. Šta ne špek? Pa to mi je previše. Problem riješen. I te kore isto, daj vam odmah. Njova i pomasna. Naš ima svega. Dobra je naša. Pa i vas i sir. Imat ćete ovo dvojice tehnički problema. Samo ne jedi ljuto, brate mili. Ali će biti... Pela sam ja dvije paparone. Jedem ljuto, serem žuto. Bože, drago što je mu glupa, da. Jem ga, Raja. Ne lupaj, molim te, ko Boga, dok jedim. Barka, završim, pa... Moj sam lupeta. Ja ne volim. Još nešto. Ti si jela ajvar ljut. Da? A, vidit ćeš ti. I u tebe će biti veselo. U tebe će biti veselo. Daj Bož da ne budemo morali negdje stati na autopravonu. Moramo stati zbog trudnice, moramo zbog ovih slučajeva. Biće slučaj jedan, slučaj dva. Ne, nema nas u Sarajevu do povodne. Ali nema veće. Mi ćemo se Raju obavijestiti kada je tehnički problem bio pitanje. Na ovo. Umire 100%, vidi ga je sumastio. On čini mi se neće ni završiti njega će biti. Ti čača. Ti ješ ne jebat, ne ješ ne pojeti do kraja. Eto ja ne mogu više, nije da ja toliko jedim. Šta je Mira? Ne mogu više. Pa dosta si pojela, diš više. Dosta si. Pribasi sad stoji. Gdje mi papira toga? On se uspio i u flaka. Ti se... Gdje pokažu? Čekaj sam ja. Ima mašina što... I na u flaku se nasu, par daj za pol litre gore. Baš hvala. On uprlja iz sebi, oko sebe. I do sebe. Avaj bar, slatko jedi. Ja ne znam kako imate vremena gledat šta ko jede, koliko jede. To mi je posao. Tako je, Albert. Da. Jedva sam čekala da pizza dođe. Kad je došla, je dugo čekala mene. Nije. Ma ne, došlo je 5 minuta prije tebe. 5 minuta prije tebe. Pa tako sam ja i znao da će prilike. Rekao sam vam doći u 8. Kaže, te zvao? Je, zvonio je mobitel. Ali dok sam skontala, rekao, ja sam mislila rekao da je vaš, a onda sam skontala, došim se niko ne javlja. Ja sam imala neke hrvatske broje, piše, nisam se htjela. Ma tu ja hrvatsku kartu koristim, sam za internet. Pa šta mi ima za vaš sač? Ne znam. Pa ne da vidi, jel? Hoće donijeti ono vreca smeća da moramo potrpati ovo se. Posle. Polako. Joj, ne stane više ništa. Joj. Ovo, to ti je paradajz. Zdenka, Miša, sve to upuna, jel? Nije opuniku od čepa. Sačekat ćemo mi još. Pa opet. Hvala lijepo. Hvala puno, Zdenka. Nije prsko osim mlijekom. Sada ga znam s vokalcija. Super, hvala puno. Hvala puno. Hvala susija. Ne, ne. Ej, dosta i ovo, Zdenka, hvala. Evo, ljudi, došla susjeda. Donijela nam je šljive. I donijela nam je domaći paprika i paradajz, pogledajte ovo. Ali to je sve neprskano. Rekla je paradajz i paprika da je prskano samo sa mlijekom. Joj, živa bila. Živa bila susjeda. Ovo su one bijele šljive. Jel, Miro? Je, je. Bjelca. Bjelca, to nisam jela. Vidi se da si iz Ledenica, tam iz Redarca. Ja, baš da.
Ljudi dragi, vidite vi ovoga, Mira, okej. Okay. Mira, ima li se, ne osjediš. Da vidimo kak ide čačna borba. To je došao po ljevac svijet. Ja? Ovo. Ja, njegovi su na moru. Dorkino! E, ovo sako preživi. Pričaće. U, je stova ljuta. U, ovdje je izlabila fafrona. Ajdi, neba ti je pojela sve te nadopala. Šta strmaš? Ne, bila tu fafrona. Ne, ne fafrona, nego bila sam stojala. Tako se peko. Ja pojel dvije fafrona, bit šao proga. Uopće šljive ne diluju strele, jel de? Mm-mm. Ajo. A jesu one još ozelene? Neka, ne skroz. Još će jedni ljudi. I ne smijem. Dajem papira, Ivana, molim te. Putujem sutra, inače bi ja tu još. Danas joj nisam smio kupiti lubenicu, inače se bilo... Šta je bilo? Do Sarajeva. Do Sarajeva bilo ustav. Sve je to čar putovanje. Pusti ti čar. I ovo, ne znam kako će preživiti. Sve smo ljude, evo jedino, još se tabaju ove šljive. Ja, ovdje imamo paprike. Ne vidim kakav je paprika. Narode, urukali smo se, dobro? Bome jesmo. Sad se lijepo oprati, spremiti sa Sarajeva. Ljudi, ovo nama trebalo. Što bi vam trebalo, još šta mi je trebalo? Meni je. Ujutro lijepo krećemo ranom zorom sa Sarajevom, zvar prije zore ćemo krenuti dok još nema vrućina. Idući video, znači Sarajeva, gledajte šovove. Pretpostavljam da će to biti neko rukanje, neki pita ili nešto tako, sigurno neka kafa, ovo ono, bit će neki... A ko zna u stvari šta će se dogoditi, ćemo... Ne znamo mi šta će biti, ko zna kakav iznenađenje će biti do Sarajeva. Ko zna šta će to biti ljudi. Možda i ne stigne ova, možda... Hvala na gledanju! Uuuu! Magne, tehnički problema. Ko ja? Ujebote patak. Mogli bi svi. Ljudi. Nekaj. Ja neću šest puta im sutra. Ma java. Upojila. Čak 680. Dobro sti. Neće. Dobro sti, pojela. Ovo ćemo ponijeti. To, Ivana, to, care. Ništa, ljudi. Aj, to, kraj. Malo sam se prela, pa mi teško. Ja. Odo iz nje vreću da pakujemo smeće. Eto, svako dobro, pretplatite se ako niste. Ćao, Raja. I hvala svako svima dobro koji jeste. I koji nas prati. I koji pratite. I hvala onima koji će zapratiti. I hvala i onima što nisu preplati, a gledaju. Ajde, čao ljudi, preplati se, nis ne znam šta čekaš. Ajde, onda ću ja te vikat svaki dan ovako.